Zdravo, dobrodošli još jednom na kanal Šminkanje sa Jelenom. Danas sam rešila da se spremimo zajedno. Nije nikakva specijalna prilika u pitanju, prosto jedna dnevna lagana šminka pošto idem u šetnju i na ručak sa svojim dragim. Pa mislim da bi bilo zanimljivo i da odradimo zajedno neku laganu šminku. Počinjem sa Catrice Galactic Highlighterom, nanosim ga preko celog lica. Volim ovaj proizvod jer daje svežinu i blistavost koži i nazire se taman toliko koliko treba ispod pudara. Inače, želela sam da ovaj video bude rađen drogerijskom kozmetikom, tako da sam odabrala Catrice brand jer ga zaista dosta koristim u poslednje vreme i mislim da ima dosta tih dobrih stvarčica koje su sjajne kako i za dnevnu šminku, tako i za neku dramatičniju. Na dnevnoj bazi koristim Catrice HD Liquid Coverage tečni puder. Neke proizvode sam već koristila ranije, neke sam nabavila posebno za ovaj video, pa ćemo vidjeti zajedno kako rade. Danas isprobavam prvi put Lumsovu novu četkicu F08. Moram priznati da ova četka nanosi dosta prirodno puder, ne ostavlja prejaku pokrivnu moć. Meni je to danas sasvim fino za neku dnevnu šminku. I danas prvi put koristim ovaj korektor. Ovo je najtanji korektor koji sam ja u životu videla. Uzela sam najsvetliju nijansu. Mislim da je formula slična, ako ne ista, onom njihovom kamuflažnom tečnom korektoru koji inače koristim. Fino je odradio posao, tako da se nisam žalila. Što se tiče usana, za sad ću samo staviti balzam. I lice ću fiksirati njihovim transparentnim kamenim puderom. Mislim da je ovo super stvar za kombinovanu do suvu kožu. Moja je kombinovana i baš se hvatam često za ovaj proizvod. Sad prelazim na bronzer. Ovo je najtraženiji proizvod koji ste mi tražili da ubacim u ovaj video. Kad sam vas pitala na Instagramu, svi ste želeli da vidite baš ovaj bronzer u akciji. Ovo je predivan bronzer za Sveta Oten, daje prelep sjaj, jako se lepo blenda. Mislim da neće odgovarati srednjim i tamnijim tenovima jer se apsolutno neće videti, samo će dati blagi blistavi sjaj. Koliko tražite taj sjaj i tu neku suptilnu preplanulost, ovo je definitivno proizvod za vas. Ja sam se zaljubila u ovaj bronzer i čak mi se više sviđa od onog mat koji mi se takođe svideo ranije. Što se tiče obrva, koristim Catrice vodootpornu olovku. Ovo takođe nije prvi put da je koristim je već neko vreme. Sjajan proizvod, odlično mi odgovara boja, zaista je postojana, mogu da iscrtam dlačice sa njom. Jedini moj problem sa njom je što ću je jako brzo potrošiti, ali za tu cenu zaista mi nije krivo često da je kupujem. Što se tiče očiju, odabrala sam The Fresh Nude paletu. Jedna jako pristupačna, a jako fina paletica za svaki dan i za prosto svaku ženu. I ako ste ljubitelj tih neutralnih, a svetlih tonova, zaista nećete pogrešiti ukoliko je probate. Ispod obrve stavljam najsvetliju boju. Uzimam braunkastu i kajsijastu nijansu iz palete i nanosim ih preko kapka. A zatim mešam dve svetlucave nijanse takođe iz iste palete i nanosim ih na sam centar oka. Što se maskare tiče, prvi put danas probam ovu njihovu False Lashes maskaru. Četkica je silikonska i blago polukružna. Evo vidite i efekat koji daje. Meni se dopada i mislim da je fina maskara za svaki dan. Što se tiče usana, odlučila sam se za dugotrajnu olovku jer sam se prosto u formulu zaljubila od kako sam je prvi put probala. Ovo je jedna neutralna nijansa, nanosim je preko cijelih usana jer ne želim ništa napadno danas. I proizvod koji zaista jako volim iz ovog brenda je Volumizing Lip Balm. Imaju fenomenalan Volumizing Lip Gloss takođe, međutim danas sam se odlučila za balm. Ima onako miris i ukus mentola, hladi usne, meni jako prija taj osjećaj, tako da ukoliko volite takve stvari, stvarno topla preporuka. I u suštini to je to za dnevnu šminku, meni zaista nije potrebno ništa više. Sada ću fiksirati sve. Ovo je Prime and Fine Anti-Shine Fixing Spray.
Nisam proveravala kakav je kao primer, kao fiksator je meni sasvim u redu. Ok, je sasvim je prijatan na licu i eto, šminka mi se zadržala tokom celog dana na licu. I to je to, ljudi, to bi bio završeni izgled. Ja sam se i presvukla u moju odevnu kombinaciju za danas. Kombinezon je sa Shein sajta, ukoliko vas interesuje, ostavit ću vam ispod link i mi se vidimo u sledećem tutorijalu. Pozdravljam vas i srećno šminkanje! Ćao!